Evo, gospodine Vučiniću, nekako, usudio bi se reći, ostvarile su se vaše najcrnije slutnje i predviđenja, i to je da definitivno Nole neće igrati na Australian Openu i ja ne znam kako će nacija ovo da preživi. I ako mi sada ne zaratimo sa tom australskom zemljom, ništa nismo uradili. Mislim da je Pa, najbolje što možemo to da pošaljemo našu mornaricu, da izgazimo te ozije i više i tu zemlju kengura, to da sve kengure da bacimo na roštri koale, sve živo tamo, eukaliptuse da popalimo, znači da budemo gori nego što je Rio Tinto bio gori prema Australiji. znaš šta, ne mogu ja sad kao državljanin Australije da propagiram rat protiv države koja me plaća, znaš, tako da, ali opet mogli bi, pošto je daleka Australija, da zaratimo sa Englezima ovima, jer je kraljica njihova ista, to nam je bliže. I drugo, kupili smo skoro ove opremu od Rusa, ove avione prefarbane i ove antiraketne lansere, i možda nešto i uradimo. Ma, znaš kako je, kod Noleta je zanimljivo, ja sam kao ovde i svi od jutros gledao šta se sve dešava. Evo, ja ću da ti kažem moju jednu čudnu teoriju, da budemo bar u razgovoru. Sada je teško kad pričamo nešto o Noletu, a da se ne ponovimo, jer je sve rečeno što je moglo da se kaže. Ali ja ću da ti kažem jednu čudnu stvar. Meni je, sad sam, ajde, znaš kako je, pošto znaju ljudi da sam došao iz Australije, pa sad komšiluk ili negde se, kad izađem, ljudi ovako me pitaju nešto, i jedan baš kaže kako su ovi u Australiji jako, jako oštri sa svojim zakonima i jako precizni, i da je tu kao Nole nije dobro prošao. I onda mene oni pitaju kako si ti tamo prolazio kad su tako strogi. Pa znaš kako je, ti prvo vidiš koji su zakoni i kako to izgleda, i onda gledaš kako možeš da prođeš, ne ideš glavom kroz zid, nego vidiš da je postoji rupa, da postoji način da se prođe, i svestan si toga šta te očekuje. I po meni je Nole, znaš kako je, uvek je često u životu da neko ko se nađe u nekom problemu obično traži krivca sa strane. Međutim, trebaju ljudi, ne samo Nole, nego svi mi, kad se nađemo u nekoj situaciji, prvo da sagledamo da li smo mi krivi da smo u ta govna ušli. I bez obzira koliko su ovi u Australiji onaki kakvi jesu, veliku je greške pravio i sam Đoković i njegov tim. Naročito taj njegov tim koji bi trebao da brine o njemu. On je jedna institucija, čovek oko koga se vrti pola milijarde dolara, koji je toliko poznat u svetu. To je jedna institucija, nije to neki pojedinac. I oni oko sebe imaju ove ljude koji mu pomažu i upravno i za reklamu ili ne znam zašto. Ima i čak i tako, on ima i fondacije svoje. I ovo sad se pokazuje po meni da je on, njemu je najviše u stvari krivica što je jako, jako loše ljude i stručnjake i savjetnike izabrao oko sebe, koji nisu znali da ga upute šta da radi. Da je mene pitao, a bolje bi mu bilo, sa tolikim mojim iskustvom i sa sudovima i sa Australijom kao državom, ja bi mu preporučio da je on trebao, ako je hteo već toliko da ide na taj Australian Open, znači on je imao tu, koliko vidim ja, pretpostavljam jednu stvar, da je jako hteo da ide na taj Australian Open, ipak ga tamo veže, verujem da mu je to najdraži turnir, 9 puta ga je dobio, sad je mogao i 10. put, i posle toga pretpostavlja se da bi mu napravili tamo neku skulpturu ili možda nazvali po njemu i neko od ovih teniskih terena, 5-6 kojih ima. Dobro, to I s ćemo druge posle, strane, da li je to buva ili je stvarno? pa dobro, da li je buva ili stvarno, ne mogu da potvrdim, verujem da to nešto će ima. S druge strane, ono što je sigurno, da je pobedio na tom turniru, da bi definitivno stavio na tačku na to ko je najbolji igrač svih vremena, ili bi pretekao Nadala i Federera, s kojim je sad izravnan. Znači, mnoge stvari, drugo, Nola je u poprilično dobroj formi, što se pokazalo u zadnjih par turnira. Znači, da bi, ako ćemo otvoreno, bez obzira koliko mi za njega navijamo, ali realno on bi trebalo da na tom turniru, što bi se reklo, ladno dođe do polufinala. Je već u polufinalu, ako mu stignu Medvedev, Zverev ili neko od ovih mladih, a budu u velikoj formi, tu bi možda mogo i da pukne, ali
poprilično su mu dobre šanse da bi mogao da uzme taj turnir. Međutim, s druge strane, znači s jedne strane mu se ide, međutim, s druge strane, on ne želi, koliko shvatam, da se vakciniše, a ovi to traže. I onda, šta je tu rešenje? E, po meni je tu bilo rešenje da on lepo lažira tu vakcinu. Izvinjavam se što ovako sad javno govorim o nekim kriminalnim radnjama, ali on bi mogao od naših, naravno, da sam ja lekar, ja bi mu dao, znači da mu daš potvrdu da je dobio dva puta ne znam, Pfizera, i to mu potpišeš, i niko na svetu, pazi, niko na svetu to ne može da pronađe da je on to, ne znam, lažirao ili da nije tako, ne mogu da ga testiraju čak na antitela i da ih nema, opet svaka vakcina ne stvara antitela. Ti imaš, ne znam i koja je tu procenat efikasnosti tih vakcina. Drugo, ko sme da mu uzima krv i da ga testira, to se ne radi. Znači, on je mogao tamo da ode, da ima potvrdu da je vakcinisan. E sada, ako bi hteo nekako, ako mu je to nezgodno da ispadne nevakcinisan zbog nekog antivakcinskog lobija kome pripada, onda je uz to njegov tim trebao da pusti buvo ove novine Alo i ovo ono da u stvari on lažno vakcinisan, pa on to kao demantuje. Međutim, to već svi antivakceri znaju i tu je on se smirio za tu svoju populaciju, jer oni shvataju da je to naletu bila jedina šansa. Znači, lepo, fino, svi znaju da ti varaš, a ti ih gledaš onako sa visine. Sad, ako ti misliš da je to nemoralno, možda i nije, ali pazi, australijski premijer, Scott Morrison, on je danas izjavio kao koji je razlog zašto oni teraju naleta, i on je rekao tamo svima da je razlog zato što bi on kao nevakcinisan mogao da zarazi nekog u Australiji. Pazi, to je on lupio i to svi znaju da je laž. Pazi, zamisli Nole koji je najzdraviji od njih svih tamo koji su došli i koji je pet puta istestiran. Sad će on nekog da zarazi u zemlji gde je 94% vakcinisani. Znači, on laže ovako direktno, ali opet mu niko ne može ništa. Tako je trebao i Nole da uradi, da lažira tu vakcinu i da dođe ko gospodin čovjek gde mu niko ne može. E, on se odlučio na drugu varijantu, po meni, da lažira to da je imao ovu kao COVID, pa da je prelešao. Ali međutim, to je uradio jako nespretno. Prvo je to namestio na da bude dve nedelje pred turnir, drugo, posle toga se zezo tamo išao da daje deci one pehare, to je u redu, ali nije to dobro isplanirao i nije to dobro uradio. I to je kriv njegov taj stručni tim. I pazi, sada on je isto se dešava da je čak on rekao da je tu vizu njemu popunjavao taj stručni tim i da nije dobro popunio i tako dalje, što je jako moguće, i on je čak Nole rekao, eto, ljudski je grešiti, ma ljudski je grešiti, ali imaš ti neke stvari da ne možda se greši. Onaj koji je tamo debelo plaćen ne radi ništa drugo nego mu proverava te vize, on nije smeo da pogreši, taki ljudski, on nije smeo da pogreši. I po meni je, znači, glavni krivac je sam Nole, što nije odabrao oko sebe profesionalnu ekipu onih koji su ga, da ga savjetuju i da ga upućuju šta da rade, i ovo su stvarno, pazi, koliko mi god navijamo za Noleta, oni su stvarno, kako bi rekao, jako kilavo i jako loše uradili ovo što se desilo, a ovi s druge strane su jedva čekali, pazi, oni su otvorenih očiju sa lupom, sa mikroskopom jurili gde mogu da ga sapletu. I oni naravno da nisu to hteli, oni bi ga pustili. Međutim, pošto treba da bude svestan da ga ovi čekaju tamo na ostreni i da odmah čekaju kako da ga sapletu, on je trebao da se prilagodi situaciji i da dođe, kako bi ti rekao, vakcinisan. I da to prođe i da tako završi posao. To je po meni ono što je trebao da uradi. Eto, ja sam, baš sam bio originalan po ovom svom razmišljanju od ovih svih ostalih. Meni je bio čak simpatičan, ja imam prijatelja koga, moj prijatelj iz Australije, Slobodan Benđo, koji se javio za Pink
i koga su oni predstavili kao najvišeg borca za Novaka, što možda i jeste. On se stvarno prvi tamo javio, vodio je folklor da demonstriraju. On je i prošli put, kad je Novak dolazio na prošli Australian Open, on je dovodio folklor da mu pevaju Ječan žela, Kosovka, devojke, sve to lepo bilo. Međutim, on je tu nešto rekao, da li je naivnost ili je lupio, on je rekao da on veruje da neće da mu da mu vizu ukine ovaj ministar za emigraciju zato što je on pravoslavac. Taj ministar. On ministar jeste pravoslavac, jeste Grk, ali pazi, on se, čini mi se, vrlo, vrlo malo pitao da li će da mu ukine vizu, iako je on taj koji treba da ukine, on je po ustavu taj. Međutim, naravno da je njemu neko od ozgo rekao da to treba da uradi, sad on može da bude 10 puta pravoslavac, ali to on mora da uradi i to je malo ispao moj prijatelj Benđo tu naivan, ali to je taka administracija i to se tako radi. Oštri su ovi stvarno u Australiji, mogu da budu stvarno jako, jako oštri i ta policija, to je policija koja je napravljena po ugledu na ovu američku, valjda si za njih čuo tamo, ne daj Bože da te negde zaustave, a ti hoćeš da se počešeš po glavi, ima da ti krknu 2 metka u glavu odmah. Znači, to je takva policija i taki su i zakoni. I videli smo i pre Noletovog dolaska kako su ovi ovaj tamo narod prepadali, kako su maltretirali ljude u baš tom istom Melbourneu. Znači, trebao je da bude svestan da tu nikakvog zezanja sa njima neće da bude. Međutim, opet ponavljam, mislim da je njegova, da opet taj isti zaključak kažem, najveća je greška Noletova što je imao jako loše ljude oko sebe, a posebno, pazi, da ne govorimo o tati, bratu i mami koji su apsolutno promašili i prolupali sa svojim komentarima, pa su se čak kasnije i vadili. Meni je zanimljivo šta je rekao brat njegov, što je tamo nečuveno, pazi. Brat je rekao, s obzirom da je stvarno preterali da su vređali ovog premijera Australije, a on je u odbranu rekao, mi nismo mogli da branimo Novaka, a da nekog ne vređam. Pazi, u Australiji ti je vređanje, postoji zakon, defamation law, je zakon protiv vređanja. I to je ozbiljan zakon. I ja sam taj zakon morao da studiram zato što sam radio na ovom glasu Ravne Gore, pa da vidiš da nekog ne vređaš. I tamo je vređanje nekog jako ozbiljna stvar. A vidi kod nas ovde pročitaš 2 strane novina, imaš 10 uvreda, pogledaš 15 minuta skupštinske rasprave, to ima više u jednoj skupštinskoj raspravi, imaš više vređanja nego u Australiji tamo zvanično, mislim, na televiziji, što možda vidiš za 10 godina. Ali to je tako. I onda je Nole i ovi njegovi su mogli da se raspitaju, bio je tamo 10 puta, šta se tamo dešava i kako se dešava, međutim nisu. I ja kažem ti, koliko god ja, na kraju tačno je ovi što kažu, da je ovo, jedni su čak rekli, napisali negdje da je ovo fašistički postupak tih organa australijskih i čak je neko rekao, dobro, čak i da su ga izbacili u redu, ali način na koji su to uradili je apsolutno, kako bi ti rekao, skandalozan ili da kažem uvređujući za Novaka i apsolutno, opet ne idemo za Novaka. Ja nadam se da se slažeš ovako, da je sada Nadal, na primjer, došao i da su ga ovako maltretirali i zajebavali po tim hotelima, koliko god je on tebe i meni taj Nadal onako neki ne pretrano drago, onako je neki naduvenko i tako dalje, ali opet bi rekli, pa sačekaj, nemoj tog čoveka mlatite, tako nije lepo, pazi. A ne samo za Nolet. Da je Turči neko došao da ovako trpeo, pa da kažeš, bre, on je ljudski, šta mu se radi. Znači, nemam ja nikakvog opravdanja za postupke vlasti države čiji sam državljanin, apsolutno i potpuno to kritikujem, ali pazi, to je Nole, da je bio pametniji, mogu da je bio pametniji da izabere tim, kako bi ti rekao, da je bolje savjetovan, to je mogao da ih izbegne i da ih preskoči. Pošto nije doživeo ovo što je doživeo i sada po meni je samo sad najveće pitanje
pazi i da ga vrate i da ga ne vrate. Mislim, takva je sad situacija. Ja ne mogu da kažem da opet da prognoziram da će da ga sigurno vrate, ali pazi, 90% je šansa da ga vrate. 90%, jer je tamo najgore njemu što je raspoloženje naroda u Australiji protiv njega. A to raspoloženje naroda moraju da prate političari da bi dobili izbore. Sve ti je to povezano, domino efekt. I on zato, nažalost, ima da bude vraćen. E sada, to je jedino zanimljivo nekom drugom prilikom da to sada ne pričamo, da pretpostavimo šta će dalje da bude sa Noletovom karijerom, jer se već pojavio, mislim da je ovaj Bizon, kako ga zovu, Đukanović, rekao da on smatra da je ovo kraj Noletove karijere. Može da bude, a može i da ne bude. Ali opet je on u godinama 34-5, mogao je, ako ćemo tačno, još jedno dve godine da igra u vrhunskoj formi i da klepi još koji Grand Slam i da bude onako da voskom pečatnim udari i da je najbolji na svetu, sigurno. Međutim, ovo maltretiranje, ovo što je doživeo, to ako ga ne slomi, onda je on supermen, kako bi ti rekao, supermen. I mi samo da se nadamo da kad se vrati, da će da ima snage te, da će sada nađe valjda neke ljude, neke psihijatre možda ili savjetnike da mu pomognu kako ovu tragediju u svom životu koju je doživeo jeste, kako to da prebrodi. Ne znam, ti si doktor, ja tako, bavio se i psihijatrijom kao svi doktori, mislim da gledajući sa strane on nije uopšte u nekom lakom položaju. Ne znam šta misliš ti o tome. Pa prvo, zanimljivo je zaista šta si preporučio, šta bi ti preporučio Novaku Đokoviću. Znaš šta je meni zanimljivo? Meni je zanimljivo da čovjek koji je već koliko godina u vrhu svjetskog tenisa, samim tim ono što smo pričali u nekoj od ranijih objava, u vrhu svjetskog sporta i pripada toj nekoj svjetskoj eliti, da on prosto nema dobar tim. To je, mislim, izvini, ali ja u to ne verujem. To je za mene glupo. Znači, bili su dobri ovih, recimo, 20 i nešto godina ili 30, koliko se bave time, i sad odjednom, ono, kao oni su se zeznali na nekoj tamo zemlji koju ne možeš da nađeš na mapi. Mislim, znaš, to je malo... Nemoj, ja se opet da se svađamo, pazi, ja čak sam išao u konspirativnu teoriju, što nije nemoguće, ajde, ali ovde su popularne konspirativne teorije. Ako je on imao neki tim oko sebe, možda je ova druga strana, razumeš, podkupila ove, da loše ga savjetuje. Cela ta priča je glupa, tipa nisi mi dobro popunio, nisi se dobro potpisao. Mislim, vidi, to ne može da se desi jednostavno ljudima koji se, jer to su ljudi koji se bave time, pa nisu valjda, nije valjda uzeo ekipu koja je kao nosiš mi kofere, pa ne znam, aj mi potpiši, donesi mi kafu, čekaj da obrišem ovo na stadionu, na aerodromu, pa ćemo da popunimo. Mislim, znaš, stvarno je to malo, znaš, to postoje ljudi koji su kvalifikovani, opet i kažem, kako to da se nikad do sada, a znači na stotine mesta išao, pa nigde se to nije desilo, nego se baš sad desilo u Australiji, baš pred izbore, baš u jeku kampanje vakcinacije itd. Mislim, znaš, to je za mene glupost. E sad, možemo i da postavimo tu nekoliko teorija. Meni je zanimljiva teorija, ja sam pristalica toga, od početka sam pristalica toga, da je ovo dogovorena igranka između svih njih i da jednostavno prosto nešto treba da se obavi sa Noletom u skorije vreme, a ovo je jedan od načina, jedan od koraka da bi se to postiglo. Znači, ja sam i rekao tebi da Nole neće pobediti na ovom turniru i sad je pitanje samo da li će izgubiti u finalu ili će izgubiti, kako se zove, to na sudu i biti proteran, jer prosto matrica koju oni nama ovde novu koju smišljavaju, to je da mi volimo gubitnike. Znaš, to je vrlo zanimljiva stvar. Pa zato imamo ono što smo mi pričali prošli put, povezanost između, ne znam, Novakove familije i Šešelja i kako se zove još nekih obskurnih likova, jer je to prosto deo tog plana. Zato nam se ovde i Šešelj, recimo, nameće kao pobednik Haga. Pazi, pobednik Haga koji je pod čudnim okolnostima primljen, isto tako i s čudnim okolnostima pušten iz Haga. I onda je osuđen, znači zvanično je on haški osuđenik,
Sada ne ulazimo u to da li je kriv, nije kriv, to je sad nebitno, to je antisrpski sud i tako dalje, ali, znači, zvanično je Haški osuđenik i zanimljivo je kako se on ovde proglašava i kako svi ga gledaju kao nekakvog pobednika. Dok pritom, recimo, Slobodana Miloševića, koji nije osuđen, koji je zaista rastočio, pravno rastočio i sa dokazima rastočio Hag, jednostavno njega niko ovde ne percipira kao ideal život tamo u Hagu, nikoga ne percipira kao pobednika. Znaš, meni je to vrlo zanimljivo, ali zato Šešelj koji je osuđen ovde pobednik. Ista je priča sa ovom famoznom pričom koju svi se opterećuju, ne znam, Draža, Tito i tako dalje i tako dalje. Pa se nama, znači, mi slavimo sve te neke slavne poraze. I u duhu toga poslednja žrtva je, ili nije žrtva, ne verujem da je žrtva, će on naplatiti ovo, Novak će ovo žestoko da naplati. Srbija je ovde žrtva, ali to ćemo nekom drugom prilikom detaljnije da pričamo. Znači, mislim da je to sve dogovoreno. To je moj stav lično od početka. Drugo, jer kažem, sve te greške o kojima se priča su prosto neverovatne da se dese. Zaista ne verujem da je neko nije znao dobro engleski da popuni karton. Mislim, evo ja bih ga popunio i gomila ljudi ovde sa ne znam, ono. Neverovatno je, zaista je to neverovatno. Drugo, zašto nije lažirao vakcinu? Pa, da prenebrignemo činjenicu da je on sada ikona slobodnog sveta i ovaj anti vakcinaša i boraca za slobodu. Surova realnost je da ne može da se lažira na nivou na kome Novak putuje. Znači, te transkontinentalne letove, vi prolazite kroz skenere, na skeneru se to vidi da li postoji trag ili ne postoji. I jednostavno, to je nemoguće lažirati skener. Znači, ne samo ovde, nego i u Britaniji i u drugim zemljama, gde su na skeneri postavljeni bukvalno na sva moguća mesta okupljanja. Pa evo sad imamo jedan skener, se postavlja u hramu Svetoga Save. Mene zanima zašto. Da li je to, da li ćemo pratiti bratsku rusku pravoslavnu crkvu koja traži da vernici budu vakcinisani da bi ulazili u crkvu, ili je ovo jedan od vidova zaštite od prijateljskih izbeglica koje nam ulaze u zemlju, a imamo već one slike da su neki od migranata se peli po hramu Svetog Save, da li se to očekuju, kao što je bio napad prošle godine na onu ženu dole u Ruskoj crkvi, da li se to očekuju možda neki napad ili da neko unosi, ne znam, oružje ili bilo šta u hram, to je sad za videti i razmisliti, ja mislim da je bilo dobro da u nekoj sledećih emisija pričamo o tome. Znači, ne može na taj način se lažira, to su priče, to su gluposti, to prosto papir može, ali ja opet kažem, taj trag ne može da se izlažira, to se zna da taj trag, u tom tragu su mi pisali, ne samo mi, to je Danga Info tome imao emisiju još prošle godine. To je MIT je na svojem sajtu objavio da je odradio 2019. godine, da je odradio i za to je dobio nagrađenje, kako se zove, određenom sumom novca. To nije ništa tajno, koga zanima, ode lepo na sajt MIT, a oni su uradili taj silikonski trag. Jer je traženo kako da se naprave znači pasoši. To je tada tražio, nisu pasuši ove papire koje se dobio, pasuš je zapravo taj trag koji ostaje, kako se zove, i samo na osnovu tog traga koji je vidljiv, neko će znati da li ste, kad ste i kako ste primili, znači to je mala silicijonska prašina koja se ubrizgava. Nije opasna u smislu, ona je opasna za nešto drugo, ali o to potom. To je što se tiče lažiranja, što se tiče, vidi, Srđan Đoković je jedan, do sad je bio poznat kao alav i kako da kažem, nikoga što si ti sam primetio, nikoga nešto posebno volao, ali to je njihova stvar, znaš, mislim, to je prosto, ja negde njemu ne zameram, on je čovjek uložio sve u to da mu sin bude svetski prvak i mislim, može malo se ono mangupira, voli ga uvijek, tako. Ovde se neki ološi mangupiraju, a ništa, nikog ni sa čim nisu dobro zadužili, znaš, ostaće, što bi njegov šek u tragovim smrdene čoveštvo. E sad, ali onom izjavom da je on mučenik kao Hrist, to ti je ovo što ti ja govorim, znači,
To je usuđivanje te matrice, razumeš, jednostavno mučenika koji ovde treba da se pojavi ovom narodu ponovo kao neki mučenik ili verovatno kao neki novi mesija. Postoje neke ozbiljnije priče, ali hajde da u ovom dotostimo za recimo sledeću nedelju. U svakom slučaju, šta da kažem, meni je žao ovog naroda, meni je vrlo zanimljiva histerija koja se ovde vodi, da se ljudi žale, pazi, da su imali ozbiljne i psihičke i srčane probleme, nisu noćima spavali zbog noleta, znači to su strašne priče, znaš, kad ja slušam ljude ovako na ulici ili negde sednem i kad pričaju, oni to ovo opasno, opasno proživljavaju, znaš, ovo je baš onako diglo to na neki nivo, ja prosto ne mogu da verujem, znaš, jednostavno to je meni čista patologija. Nama već koliko sutra ide referendum, koji je mnogo važniji od toga da li će Nola uzeti 10. Australiji Open ili ne. Ako, a ja verujem da je to dogovoreno sa tom svetskom elitom, on će biti na domaku da bude apsolutno najbolji od svega, ali jednostavno da bi se održala ta matrica žrtve, da li ti neće to postići. Znači, gledaj, da li ti primećuješ da oni njega sada porede sa Teslom? A to je sve opet vezano za onu priču, što bi rekao... Pa dobro, poredili su ga i ranije. Ali vidi, pazi, ali po čemu, znaš, je sad meni to zanimljivo? Kako neko može da popije tu priču, znaš? On je čovjek, bez obzira na uspehe, svaka njemu čast, znači u svom sportu je vrhunski, sve to stoji, skidan kapu, znači tu priče nema. Ali čekaj bre, taj Tesla ti je dao neizmeničnu struju, dao ti trofaznu struju. Znaš, dao ti gomilu stvari bez kojih naš život danas ne bi mogao da izgleda ovako. I komoditet koji mi imamo ne bi mogao da bude. Razumeš? Mislim, da je Novak najpoznatiji, najbolji sportista sveta svih vremena. Šta bi to meni u mom životu promenilo? Razumeš? Da Novak, recimo, nikad nije postojao. Ništa se ne bi promenilo. A sam misli da nije postojao Tesla. Ja ne vidim zašto je on toliko bitan u mom životu da ga ja poredim sa Teslom. Stvarno je po meni to malo sumanuto. Znači, ali opet kažem, to je vezano ipak za ono teslijanstvo i onu priču o Teslinom tornju na Rtnju, koju on treba da finansira, o vrlo kontraverznim potezima njegove gospođe vezano za te raznorazne sektaše i imođijeve i kako se to zovu svi ti likovi, što budisti, što Hare Krišne i ostali, za neke sekte preko kojih je vezan, zahvaljujući gospodinu Avramoviću, Šešelju, njegovom tati, dobrom doktoru Nestoroviću i tako dalje. Znači, celoj toj priči, svi ti teslijanci ili teslijaneri ili šta god, i zato se sad, ja mislim, i forsira ta priča o njemu. Šta će se desiti, ja opet kažem, aj sačekamo proleće, ja mislim da će biti vrlo zanimljivo gledati Noleta, da li će leći na rudu, i da li će ga slomiti, kako ti kažeš, ili neće. Ili će zaista ostati kako njegov otac tvrdi, novi Hrist i novi Mesija koji će nam doneti promenu. S tim što nemoj da zaboraviš još jednu stvar. Na svakih otprilike 2000 godina imamo promene određene vere. Da li se to onda percepira širom sveta zaista Novak Đoković kao neki novi Mesija, neke nove vere? Mislim, znaš, ajde, ovo zadnje je malo neverovatno, ali hoću da kažem da razmislimo sa svih strana. Jednostavno, ja zaista, evo, poručujem odavde, želimo Novaku svu sreću u životu i u profesiji, profesionalno, našim dobrim slušalcima, Srbima generalno i svoj našoj braći širom sveta poručujemo, nemojte baš toliko da se sekirate oko toga, neće se u životu ništa promeniti, niti će nam nešto u životu biti ni lakše, ni bolje, samom činjenicom da je Novak pobedio ili nije pobedio, i vrlo je upitno, ono što smo rekli na početku, ta buva koja se pruža o tome, kako bi on sad dobio svoj stadion, kako bi dobio, ne znam, tu neku statu i tako dalje. Mislim, šanse da se cijela ova komedija pravi zbog toga su stvarno, mislim, minimalne, i mislim da je zaista buva, jer nisam ja ubeđen da tamo na zapadu, pogotovo u tim nekim uređenim državama, kao što su, znači, ove države Commonwealtha, da ti možeš tako kao se kvalifikuješ 10 puta, kao da pobediš negde i onda se stadion zove po tebi. Mislim da to nije u duhu toga da oni pogledaju te neke nacionalne priče i oni traže neke svoje nacionalne vrednosti. Ja lično mislim da bi oni pre izabrali Australijance koji dva puta pobedi na Australijan Openu, pre nego 10 puta
nekog tamo Srbina iz neke zemlje koju ono ne mogu da nađu na karti. Meni je to realnost, eto, to je to. Ja bih samo, izvini, da pređemo bar malo u ovom razgovoru, da pomenemo i što ti kažeš mnogo značajniju stvar ovih dana, referendum, ali ovaj, sad sam ja rekao jednu stvar, ovaj, ti si rekao neku drugu, mislim da je zanimljivo za naše slušaoce da smo opet bili originalni u nekim stvarima, nije ovome neko drugi pričao, ovaj, naročito ovome što ti kažeš, u što ja ne kažem da nije moguće, ali ovaj, čak i da je to sve igranka za nas, ali rekao bih, samo da zaključim s jednim što ćemo ja i ti da se potpuno ovaj, složimo i da je sigurno to tako, a to je da pohvalim, ja nisam čitao tekst, ali vidio sam naslovnu stranu Nedeljnika, koji je, ja mislim, za ovaj sledeći broj, da je onako slika Noletova glava njegova preko cele strane i gore piše proces, verovatno aludira na Kafku, je li tako, i on, i onda sa strane, vrlo po meni, su jako lepo napisali tamo daleko, daleko od sporta. I onda ono što možem, ja lično smatram, šta god ovo bilo i šta god se dešavalo, ovo je ovo sa tenisom, sa gemovima, sa igrom, sa ko će da pobedi, mnogo nema veze. I meni je tu krunski dokaz da sad ti ove vesti, na primjer šta se dešava sa Noletom, ti ako odeš na primjer na BBC, to je u rubrici politika, ne u rubrici sport. Ne, nije to tamo gde je tenis i sport, nego u rubrici politika. I znači, ovo vrlo, ako ajde da ne kažem da nema veze sa sportom, ali vrlo, vrlo malo ovi događaji imaju veze i sa tenisom i sa sportom. Jer pazi, da je ovo ovaj, neka situacija ovaj, drugačija, mi bi sad raspravljali a ko je njemu na putu do polufinala, a u kojoj formi, pa kakav je Zverev, da li možda ga dobije, pa kako će da prođe u prvom kolu, ne znam, sa ovim Kesmanovićem, pa šta mu, kako mu ide ranije, to niko ne pominje. To niko uopšte ne pominje taj tenis i ne pominje ko će da igra i ko je u kakvoj formi ili možda ko će da dobije koliko poena, a ti to znaš da je to uvek glavna tema pred ove turnire. Znači to se ne pominje, to više uopšte nije važno. Znači taj sport zbog čega su oni tamo došli na kraju je potpuno u nekom ćošku totalnom, a preovlađuju neke stvari za koje mi možemo samo da pretpostavimo šta su, a da su sport nije sigurno. Nije sigurno. I sad, ovaj, ne znam šta da ti kažem, ostane nam da čekamo, ali po meni, ja mislim da ćemo vrlo brzo, da ja i ti u nekom razgovoru možemo da potvrdimo već za nedelju dana, sad je gužva, znaš da će da ide, da li neće, frka je tamo, ali kad se završi turnir, znači to će da bude za tri nedelje i još jednu nedelju da se oladi, već za mesec dana mislim da ćemo moći obojica da mnogo kristalnije ovaj, vidimo da li ova tvoja teorija ovaj, koju si postavio, a koja je po meni moguća, ali vidjet ćemo, a to je da je to sve igranka za nas, da je to namerno pravljenje gužve i utabavanje Novaku, što ti kažeš, neke pozicije mučenika ovaj, koji se borio za neke uzvešene ciljeve, a ovi su ga sasekli. Da li će to da se desi, vidjet ćemo. A ne, vidim, to... ne osuđujem ja Noleta, što njegovo je pravo da veruje što god hoće, se klanja kome hoće i da radi što hoće. Znači, opet kažem, ne pljujem ono što su mi rekli, znači čovjek je zaista dosta svojim humanitarnim akcijama pomogao, nije se hvalio time, radi dan danas i tako dalje. To je za svaku pohvalu. Znači, Nola je zaista veličina i to niko ne može da mu oduzme ni ovim celom našom pričom i tako dalje. Ali samo treba biti realan u tome da kao što države nemaju ljubavi, nego svoje interese, tako i kada se na jednom velikom nivou radi, a zaista Nola je na tom, kako da kažem, maksimalno velikom, nema šta, znači to je planetarni nivo, nema veći. Barem ne na ovom spoznajnom nivou, ne, ovaj, naravno postoje univerzum i tako dalje, ali da se držimo ovoga što mi sad trenutno živimo i pričamo, ovaj, prosto on je tu, sa tom elitom. Kada se dođe na taj nivo, nema tu više ljubavi, postoje interes i to ljudi ovde moraju da shvate, znači nemojte prihoditi kao nacionalnu tragediju, prosto to, iako ne Nole ne igra i ne osvoji Australijan Open, eto.
ali mi imamo važnije brige. Mi sad imamo... Ne, izvini, molim te, da završimo ovo, samo da mi odgovoriš na jedno pitanje koje je meni jako bitno u vezi ovih tvojih razmišljanja. Znači, činjenica postoji. Prvo, onaj kakav god bio otac Noletov Srđan, ipak je on čovjek koji je završio, ja mislim, čak i fakultet, da li je ekonomista ili pravnik, i iskusan je čovjek, ima eto koliko verovatno 50 neku godinu, znači u najboljim godinama života što se tiče ovako razmišljanja, znači niti je lud, niti je nepismen. I on je rekao dve stvari, to je da je njegov sin simbol slobode u celom svetu i da je njegov sin otprilike raspet na krst kao Isus Hrist. Sad je meni samo jedno pitanje, tebe pitam. Da li je to ludi tata lupio onako zato što je bio uzbuđen zbog cele situacije, pa nije mogao mnogo da se kontroliše pa je lupio, ili što bi rekao pokojni Broz, da je to sračio na to, da je to već osmišljeno, ubačeno, da se to čuje i da tu ostane kao zabeleženo. Šta ti misliš, je li to osmišljeno ili je u afektu slučajno? Pitanje pa, za tebe. Ne, ovako da ti kažem, ja lično mislim da je nekom usugerisao, znaš, nije on toliko nenormalan, ako jeste, to je onda već bolest, da jednostavno, ako je Nole Hrist, to ispada da je on Bog. Znaš, znaš li da postoje mesta sa belim zidovima tapaciranim za ljudi koji misle da su Bog, Napoleon i tako dalje. Tako da, znaš, nisam ja ubeđen da je Srđan na tom mentalnom nivou, već jednostavno negde mu je sugerisan, upravo što ti kažem, mislim da je poenta u celoj priči da Nole ispadne mučenik. Ja bih volio da on igra, ja bi se kladio da on već izgubiti finale. Znači, ako ga puste, potpisujem da neće pobediti Grand Slam. Znači, ovaj ga Australija opet. Ne zato što ja ne želim, ja bih zaista iskreno to želeo. Ali jednostavno zato što, opet kažem, prosto mora se pokaže ta matrica mučenika, baš iz tog razloga. Pa mi smo na početku odmah pričali o tome da je ovo pitanje vakcina ili ne vakcina. Znači, prosto mora se pokaže, ako hoćete da banalizujem, mora u ovom trenutku se pokaže da ti takozvani antivakcinaši ili slobodan svet, drugim rečima, jednostavno ne mogu da pobede, to mora tako da se pokaže. I ovom narodu mora da se nametne da voli ljude koji pobeđuju, ali koji jednostavno, ne znam, gube te neke konačne velike bitke. Znaš, zato je, ja ne mogu da shvatim da mi dan danas pričamo o Draži Mihajloviću posle toliko ratova koji su se ovde vodili, posle toliko divnih, izuzetnih heroja koji su, kako se zove, padali za ovu zemlju, mi dalje se držimo samo Drugog svetskog rata. Meni to nikako nije jasno. Osim ovo što ti pričam, jer posto imamo priču o tome da to je da je Draža jedna tragičan lik, tragična žrtva i tako dalje, i onda opet mi guramo da volimo te, da tako kažem, tragične žrtve. Pa isto zašto je 918. Pa to je poraz srpskog naroda. Pa poraz. Mi smo dobili rat, sve smo izginuli, trećina stanovništva, užas. I na kraju ulazimo u državu koja je za nas porazna. Strašna stvar. Znači, Nenade, ja mislim da je to deo te matrice, ništa više. Proste... Nenade, da li ćeš ti u nedelju da izađeš na referendum, a ako izađeš na referendum, da li ćeš da zaokružiš da ili ne? Pitanje ne, apsolutno, za apsolutno, izlazim apsolutno ne. Vrlo prosta matematika. Znači, svim onim pametnjakovićima koji tvrde da je bojkot rešenje, mora shvatiti jednu stvar. Ne može se, osim ako ne izbije revolucija, znači samo u toj situaciji, revolucija, ovo se skine, ponište se sve odluke koje pike ne važi, onda možemo da pričamo s postavljanjem novog sistema i ne znam, državi prava i tako dalje. U ovom trenutku mi radi se sve kroz sisteme, sviđalo se nama ili ne, znači sad u ovom trenutku svi mi živimo u jednom sistemu koji se zove, ne znam, ekonomski tigar, zlatne godine, kako god hoćete ga zovite. Sad trenutno, znači jedan jedini čovjek da izađe na referendum, i zaokruži da, taj referendum je validan po novim zakonima koji su znači doneseni, iako smo se bunili protiv toga, iako smo bili protiv toga, jednostavno je to zabašureno nekim drugim pričama i sad se zabašuruje s ovom pričom o Noletu i tako dalje, i jednostavno, kako se zove, to je prošlo. I sad, šta nam je? Tu nam je rodilo se Valjaga Ljubit i mi sad imamo referendum. Na tom referendumu je važno glasati ne. Zašto? Prvo, ozbiljni pravnici
sa kojima sam pričao, ozbiljni advokati takođe, znači apsolutno niko nije rekao treba zakružiti za, svi su rekli ne, ovo je prosto, ne mogu reći nenormalno, ali jednostavno neprirodna, jedna stravična bi se greška desila ako bi došlo do ovih promjena, pogotovo ovako kako oni to zahtevaju, pa na kraju krajeva evo imaju advokata u štrajku koji su protiv toga. Znači, ako ljudi iz struke govore, ozbiljni ljudi iz struke, znači ne kao sad ovo što smo imali pa dovedu neko kona, kisičku, neke likove vade sumnjive, nego pričamo o ozbiljnim doktorima prava, nigde nisu ukaljeni, znači zaista veliki stručnjaci u svom poslu priznati u svetu, kažu ljudi to je greška, nemojte to da radite, jednostavno ja moram da im verujem. A i meni je cel taj sistem, da kažem, sve mi to sumnjivo, i treće, da se mi ne lažemo, sama priča o tome, e, slušaj, ako sad promenimo ustav, nećemo mi izbaciti Kosovo iz preambule, majke mi, to meni ne, znaš, jer čim to oni kažu, znaš da će da bude suprotno. Jer kad Vučić izađe i njegova ekipa nešto kaže, znaš sigurno da je ono suprotno. Znaš, on sada mi kaže, ne znam, ono, sutra je subota, ja, Boga mi bi ubeđen da nije. E, što se toga tiče. Drugo, jednostavno mora da se pokaže još nešto. Mora da se pokaže, šta god ljudi ovde pričali, ekonomski tijeba, zlatno doba, zaista sad ovde mi živimo zaista u groznim vremenima. Raznorazne korporacije, strane, štetne, vrlo štetne, riju nam po zemlji. Evo, ovi su uspeli da zapale i EPS. Upropastili su nam i taj elektroprivredu u Srbiji. Upropaštavaju sve živo, znači putevi su nam katastrofalni, gorivo nam je užasno loše, nikad evo ljudi koji se greju na centralu neka kažu da su se ogrejali ove godine kako treba. Znači, cele godine se smrzavam, celo ovu zimu se smrzavam jer greju sa 50% kapaciteta. Znači, kako se zove, pričaju kako nam je super i kako nam doja. Ja sam imao bolje grejanje za vreme sankcija. I masa ljudi to potvrđuje i nema čovjek koji je rekao, e, meni je super grejanje, funkcioniše dobro, osim ovi koji se griju sami, a i oni koji se griju i kupuju energente, znaju koliko to sve košta. Da nam je plin u loše kvaliteta, da se troši mnogo više nego što troši inače, itd. itd. E, znači sve, ovde ništa ne valja. Ovde, zašto god da se uhvatiš, ne valja. Razumeš, osim loše vlasti. Ona je jedino tako kvalitetno konstruisana da je to prosto neverovatno. Znači, jednostavno mora se izaći da se pokaže ljudima da ovo, da nisu za ovo, jer jednostavno zaokružiti za je glas da podržati sve ostalo što se radi. Znači, nije to samo promena, on će sigurno kad bi dobio to za ne do Bog, on će kako se zove izaći i za nedelju, dve dana reći, znate šta, ajde da se mi nestavno više sa tim Kosovom, daj da im potpišemo toga, izbacimo iz, kao iz preambula, on to može, kako se zove, ladno da dobije, ima većinu u parlamentu, idemo dalje. Znači, shvatite ljudi, ovo više nije borba za neko pravosuđe, niti za, pa nije čak ni za Kosovo. Ova borba da ćete se sledeće godine greti uopšte. Ove godine, u zlatnim vremenima, nas greju na 50%. Sledeće godine neće biti ni 50%. Budimo realni u tome, ljudi, EPS je zapaljen, sabotaža je urađena, znači baš to će da prodaju, to je sledeće što treba da prodaju, pa zato se sve to radi. Pa niko nije lud, pa i prošle godine smo imali mešanje i paljenje gline, zato smo imali toliki broj smrtnih slučajeva u Beogradu u novembru, pa su mogli to da prikriju sa nekim drugim pričama itd. itd. Znači, shvatite, nije, ovo uopšte nije prirodno, jednostavno da se glasa i da se izađe da se glasa za. Znači, samo ne. Nije prirodno reći, e, vidi ovako, Vučić je to da glasa, ne možemo da izađemo i tako dalje, neću kao on broj glasu. Ama ljudi, shvatite, oni se boje. Oni se više boje nas nego što se mi bojimo njih. Pa vama to je jasno. Pa vama je jasno da on namerno nije. Šta mislite, mislim, da li neko zaista misli da je država u novi? Sjetite se, bre, onoga crvenih beretki. Pa što crvene beretke nisu zaustavile saobraćaj ko što su izašli demonstranti zaustavili? Pa crvene beretke, bre, nisu mogle da zaustave autoput, čoveče, zato što da se zamere državi na tom nivou, mogli su obični ljudi. O čemu mi pričamo? Pa onda je htio da spreče, to naravno bi sprečio. On ima toliko moć da to može. Znači da jednostavno, i on se zemti od velike količine ljudi, on se zemti od tog, od te, kako da kažemo, narodnog nezadovoljstva. On se plaši toga. Zato je to sve nešto kao, zato se ne priča sad o tome.
Zato taj famozni Đuka Bizon ide i priča ja sam, ja ću da glasam ne i tako dalje i tako dalje, ja nisam za promene ovo. To su sad, da se vidi polako negde da to lagano i on pušta te kontradiktorne izjave da bi se to zabašurilo, ali suština je da se njemu klima. I shvatite, onog trenutka to smo mi pričali, koji si potpisao to, i si pristao na to, pa i on je svestan da onog sekunda kada potpiše Kosovo, sutra ga nema, on je gotov, on je ispušena muštikla, on više nije, on je sada na vrhuncu moći, odavde ide samo na dole, nema više gore, gotovo. Nenade, izvinite, te pitam, da li si ti u svom poštanskom sandučetu dobio poziv da dođeš da glasaš na ovom referendumu? Nisam. Pa dobro, nisam ni ja, nije ni moja majka. I sada kaži ti meni, ja sad mislim da, ono, ajde sada da vidimo ko će da bude pametan. Ja, na primjer, prognoziram da će, i to ima mnogo razloga, da će izlaznost biti katastrofalna. Pazi, katastrofalna, moja je prognoza sigurno ispod 30%. Prvo, ko što vidiš, ovaj narod nije ni dobio taj poziv. Drugo, kao što vidiš u ovim medijima koji pokrivaju ogroman deo populacije, ta vez da će da bude referendum se i ne objavljuje u nekom je ćošku. Drugo, pazi, ako ćemo tačno, i velika je zaraženost, drugo, narod i mrzi. Treće, pazi, ogroman broj ljudi, ti imaj na umu, to je 60% našeg naroda tehnički nepismeno. Ja sam siguran da bar 80% populacije srpske, ovih što mogu, punoletnih, da ne znaju o čemu se radi na ovom referendumu, da im nije to jasno. I ovaj manji deo ljudi, što ti kažeš pravnika i ovi kao što se ti ili neko drugi bave tom politikom, to je jedan mali deo, možda svaki peti koji ozbiljno ovo gleda i razmišlja o tome. I pazi, pošto nema ovih da teraju da se izlazi, nema tog propaganda da se izađe, to se namerno izgleda da pravi da izlaznost bude jako, jako, jako mala i bedna. E, nažalost, meni je jedna crna slutnja da će na kraju od te bede koji će da izađu na još, pazi, još imaš ovih ludaka koji savjetuju da se ne izlazi, a protiv su. Pazi, to ti je onako neverovatna kontradiktornost. Kao, nije ovo dobro, ali nemojte da izlazite. Kao da ti, to ti isto kao da ti kaže ovo ne valja, ali ti glasaj da. Nema tu neke razlike. I zato ja mislim da će na kraju, izvini, pazi, ja isto koliko i ti, potpuno se slažem i isto se slažem kao i ti, ja sam slušao i čitao razmišljanje ovih stručnjaka koji su dokazani kao stručnjaci u toj, kao pravnici to godinama, i svi do jednog, pazi, do jednog govore o tome da će ove, ako izglasamo da će to loše da bude i za državu i za narod, jedino za neku elitu koja će da trpa, ili da je to je jedino dobro za one koji hoće da izvršavaju neke strane interese, ništa drugo. I zato mislim, nažalost, da ćemo da izgubimo, Bože me oprosti, i to moje prognoza, ajde vidjet ćemo u ponedeljak, da će, na primjer, izlaznost da bude 25-6% katastrofalna i da će jedno 57-8% da glasa da, i to će tako da prođe. I tu je, po meni, ova mašinerija SNS-a koju treba poštovati, jer oni svoj posao jako dobro rade, jako dobro i znaju. Ako nešto znaju, oni samo jednu stvar dobro znaju, kako napraviti neku propagandu i kako uspjeti na izborima. To su oni usavršili. I onda ta celokupna njihova propaganda je radila na tome da interes bude mali, da se o tome i ne piše, i onda namerno da prave neku zbunjenost među narodom, šta je ovo, o čemu se dešava, i na kraju će da uspaju ono što je njima bitno, da bude tu mala izlaznost i da to prođe. I posle toga, vidjet ćeš sada, posle toga uopšte neće ni da se priča o referendumu, pojeo vuk magarca. I mi nećemo ni da nadzoru neće ni da se saopštava nešto šta je se tu promenilo, dobro, ajde, sad glasali smo za, sad teramo dalje. I ja sam tu, nažalost, pesimista da ćemo ovde da budemo izigrani i pobeđeni od ove mašinerije. Mi sada treba
da je damo legitimnost za sve to. S ovim zakonom, oni mogu da rade šta hoće sa nama. Da raspisuju referendume, da provode kako hoće i mogu da na referendum stave predlog. Republika Srbija se odriče Kosova i Metohije, Preševske doline, Niške oblasti, Raške i Vojvodine. Oni izađu, glasaju za objave, prihvaćaju od toga. Da li svi koji izađete u nedelju na glasanje, da li ste ih legitimnost, da je taj zakon legitiman? Ako narod ne izađe na glasanje, a glasanje je javno, niko se ne krije kad ide na glasanje. Izlazak na glasanje je javan, a samo glasanje je tajno. Svako tajno potpisuje i glasa tamo koga će, šta će da zaokruži. Ali izlazak je javan. I to ne može se sakriti. Zna se koliko otprilike dalje masovno narod izašao ili masovno nije izašao. Ovaj zakon ukida narodu pravo i mogućnost da može da učestvuje u upravljanju države. Ovaj zakon nas vodi u ropstvo. Ne samo nas, današnje generacije, nego našu decu i naše potomstvo. U neviđeno ropstvo. Ali, ako si izađe na glasanje, uznaš dogovor i pristanak. I uvek svako može da kaže, vi ste dobrovoljno izašli, prihvatili da glasate po tom zakonu i nemate pravo da se bunite više. Mislim, ja sam pokušala da sa tvoje strane se malo obavestim šta se tu dešava, zašto se dešava. Naravno da nisam mogla da steknem neki bolji uvid u to šta je stvarno iza toga, jer naravno u ovom trenutku to jesu sudstvo, tužilaštvo, koje već samo po sebi i dovoljno bi se tim promenama Ustava u stvari otrglo od tih nekih poluga vlasti koje je pominjao profesor Brujić. Znači, mi ne bismo imali te tri poluge vlasti, nego bi se potpuno otuđilo i sudstvo i tužilaštvo od naroda. Već je profesor govorio o tome koliko je i Skupština u stvari preuzela na sebe nekih ovlašćenja koje narod nije dao. Znači, ja sam u stvari pratila koliko se tih ustava, oprostite, zakona samo donosilo u Skupštini Srbije, koji su, pitam se, na čiju korist. Tiče se, recimo, kad je u pitanju životne sredine, da je to rađeno u koristi investitora, kojima država treba sad da bude kao servis, da bi oni sproveli ovde praktično pljačkanje Srbije. I sad kad gledam to, znači sa stanovišta životne sredine koja je ugrožena, ja mislim da ljudi u stvari i ne svetuju koliko je ugrožena i koliko moramo da je branimo, jer nije to, uopšte ne želim da poredim sa pitanjem Kosova i Metohije, naravno da je ono bitno da se odbrani, ali to je teritorija i naša je, i ako je naša i bit će možda jednog dana naša, ali ako mi urušimo životnu sredinu, najveći deo toga se ne može oporaviti i mi smo zatrovali, znači, tim nekim pljačkašima koji nam dolaze, bez obzira da su zapadne istočne kompanije, svi oni imaju samo jedan cilj, da dođu i da nas pokradu, da uzmu ono što oni mogu da uzmu. Narod se nigde nije obogatio od rudarenja, znači mi ćemo ostati kao ljudi bez normalnih svojih uslova za život, znači bez čiste vode, bez čistog vazduha, bez čistog zemljišta. Kad počete da parate jedan džemper, mislim, tu posle nema kraja,
oni će samo da dodaju, jer osnovno je da narod ne može da ima poverenja u ove ljude koji donose odluke, koji su na vlasti, jer je najčešće čast izuzecima možda, ali najčešće je tu pitanje morala tih ljudi koji su na vlasti, znači ne možete im verovati, mislim da narod u principu ne može da ima poverenje. Znači, ako vam kažu da će da promene Ustav zbog, ne znam, sudske i tužilaštva, kako možete da im verujete da oni neće da u sledećem nekom trenutku podmetnu, ne znam, šta sve, Kosovo i Metohiju i šta god im treba. Jednostavno, ne vidim razlog da u ovom trenutku, ovako složenom za Srbiju, ovako teškom za Srbiju, se taj temelj koji se zove Ustav, da se to menja. Pa dajte malo toga, ne mora sve da bude tako, ali malo toga, nemojte gledati na sve, neće biti. Neće biti, pa odjednom desilo se, a vi niste znali. Pa onda je šta uradio? Onda je brzometno, on je kršio. Čovjek je kršio zakone koje je ova vlast donosila, shvatite. 90% su zakoni koji su kršili naš postojeći ustav. Kad biste krenuli da brojite, ja mislim da bi bilo 80-90%. Pa to je strašno. Onda je donio onaj zakon o eksproprijaciji. Aha, uzimali ste nam, niste još doneli ni zakon o restituciji, niste rešili ni onaj onda 45. eksproprijacije, a vi sad sprovodite novu eksproprijaciju. Terate one jadne ljude da napuštaju svoja ognjišta i svoja mesta gde su njihova dedovina, njihovi dedovi, pradedovi živili. I to se radi sad, znači, i u zapadnoj Srbiji, i u istočnoj, komo je, tačno. Znači, uništiće istočnu Srbiju, već kupuju hektare i hektare zemlje u istočnoj Srbiji. Izgubit ćemo ljudi sve, ne samo Kosovo, nego sve pa i Vojvodinu. I upravo, ako vi sad izađete i glasate da i faktički ukinete ovaj ustav, znači promenite ga. Oni donose novi ustav koji će biti sad u skladu sa njihovim zakonima koji su kršili ovaj postojeći ustav. A ovaj postojeći ustav je za ovako teško vreme u kome živimo i složeno i zahteva mnogo mudrosti i zahteva morala i poštenja onih koji sede gore i odgovaraju za zemlju Srbiju. I samog naroda. Jer rekli smo da suverenitet leži na nama.